Da li ste znali da je jedna izmišljena priča pokrenula celu lavinu događaja koja i dan danas nije prestala? Reč je o SCP ili SCP fondaciji. Da li ste čuli za to? E pa ovaj predlog mi je neko dao u komentarima. Ja sam u fazonu bio, čekaj brate, koji moj, ja ovo sad da se petljam, to nije ni moja tema. Ali saznao sam nešto jako zanimljivo. Slušajte sad. Dakle, šta je SCP fondacija? SCP fondacija je izmišljena tajna organizacija koja postoji u obliku ogromne online baze podataka. U toj bazi se službeno zabeležuju opasna paranormalna bića, predmeti i pojave koji prkose zakonima fizike. Naziv SCP znači Secure, Contain, Protect, obezbedi, izoluj, zaštiti. I sad ja kad vam prikažem ove slike pa vi kažete ovo su samo gluposti, ali slušajte. Na prvi pogled SCP je samo kreativni pisani projekat, ali u sebi krije mnogo dublju simboliku. Naprimjer, SCP-173, skulptura koja se pomera samo kada je gledaš. Inspirisana je onim plakajućim anđelima iz Dr. Who-a, ne znam kako se zovu. SCP-049, doktor za kugu, je humanoidno biće koje veruje da leči bolest tako što ubija ljude i izgleda kao oni doktori iz srednjeg veka. SCP-682, ogromno inteligentno biće koje mrzi sve živo i ne može da se uništi. Vidite, sva ova bića su zapravo ljudska mašta. Međutim, ova takozvana, izmišljena fondacija je imala jako velik uticaj na naš svet. U ranim godinama sajta nekoliko SCP zapisa je misteriozno nestalo, uz napomenu obrisano po zahtevu višeg autoriteta. Neki veruju da su pisci dobili pretnje jer su slučajno pogodili nešto što zaista postoji. Sajt je bio pod istragom zbog lažnih dokumenata. E sad, u Rusiji i SAD-u su čak vođene istrage zbog širenja upitnog materijala jer su izveštaji izgledali suviše stvarno. I sad, SCP je u stvarnom svetu uspeo nekako da stvori prave kultove. Pojedine grupe koje su osnovale male fondacije koje su zaista pokušavale da pronađu paranormalne objekte koji uopšte i ne postoje. U nekim slučajevima stvari su se završavale tragično jer su budale ulazile u napuštene bunkere i umirali zbog trovanja gasovima misleći da traže SCP artefakt. Tako da, suština, SCP čudovišta nisu stvarna. Uglavnom, SCP-001 se opisuje kao anđeo sa plamenim mačem koji je čuvao kapiju Edenskog vrta. Tako da, možda i nije sve lažno. Vaše mišljenje napišite u komentarima, a predloge za ostale videe slobodno isto tako pišite. Vidimo se, ćao!